I stepped up. Šta je pijenje? Masku. Koji će snijem masku? Na masku. Je li imaš? Je li korona? A? Ne mogu da luka. Di je? Nije da svrke ne palo. Šta radiš unutra? Jebi Hugo. Šta radiš ti ono? Nima luka. Ma di je? Nima luka. Di se sakri? Kako ide da? A? Nima luka. Ma ti što i da? Na pas. Na pas. Na pas. Na Šta? Šta ću uzeti? Šta? A? Ne može vam. Ne može? Sad je noće. Nije sad noće. Je li puše vitar? A? Je li puše vitar? Može. Čega? Šta ću uzeti? Šebuke. A? A ti Ugo? Šta ti će mazit? Če se mazit? A, Ugo. A, Ugo. A gdje Ugo? Ko se sve sakrije? Ko se sakrije? Kako se? Ugo sluša. A treba će pa masku. Neće hrana. Nemo švan. A gdje ti pametno? Nije pametno. Sad treba masku. Sad treba imat masku, je. Na masku, ti pa masku. Šta je? Nima luka. A di je? A di je Ugo? Korona. Je. Masku, pa masku. Nije šta da masku. Moraš. Šta je? Sad će pa masku. Gdje je moj pilje? Pa mala baza. Uzmi, uzmi. Ti moj lipota. Pa masku. A ti još se pata? A? Šta? Neka kor, korona. Korona neka. Ja sve masku. Triba sve masku. Jeli? Je. Treba je skuda biti za masku. Ma šta? Da. Da je baza. A Ugo moći? Da. Gdje je ruža? Zabala. Gdje je ruža? Gdje je Ugo? A gdje je Ugo? Nema ga. Nema Uga. Pa smiću vam sad za masku. Moramo smiću slavne gore. Koga? Na gore. Evo kako ćemo spavati. Andrea, do you watch this? Ugo te zove. Ugo! Ugo! Sve si krasi. Ema Ugo. A mi je Ante. Gdje Ante? George. George. Ugo! A ti Ugo? Pa ti si moj Ugo sakrije. Aha. Pa sad, ajde. Ovo ću pa vladiti. Ajde.
Šta ću uzeti? Nema. A. Nema zaš. Šta? Uvate zove. Ujko. Ujko. A me se para. Sada kako ruč. Uvate me zove. Ave. Druže. Ante. A te Ante. Ti se trećiš. Zostavi kao. A. Turora, a ti se moj ugo, a ti moj ugo zagrijem. Je. Nema ugo, a ti se moj sparala. Ujko, ujko na vas, na usmi, usmi. Žbrokove. Nema ugo, a tu, na, na. A? Ugo moće spavati. Spavat ćemo. Nećuš. Idemo spavat. Nije se pametno. Nije pametno. Pa masku. Moraš imati masku. Korona je neka. Pa je masku uvijele. Pa ti ću go. Šta? Sam bavljene. Ustavljene. A, ugo. Pa ti se moj ugo zagrije. Hoćemo ići u kuću. Nema uga. Ustaviš masku. Je li puše? Sam vaspim, bre. Je li puše, vitar? Vitar puše. Puše, vitar. Pa ti se uvaza. Ma ti si. Marino, pili. Na ugo moću se sve kasnije. Aha. Ko kašlje? Mara, pili. Lipeks. Hvala, ko? Šest. Sedam. 9, 8. 2. 9, 2. 6. 2, 9, 8. Stavi masku. Stavi ti masku. Masku ili korona? Je, korona je. Nije to prošta na korona. Ujko. A mi ugo, a mi vama, a mi ujko, a mi uči da rakuata. Šta je? Mara pili peks, alako. Uba sluša. Je li sluša? Rakuata, alako, pili peks, alako, pili peks, alako. Ujko te zove, ujko te zove. Alo, ovo bata, vare gude, mi peks. Ja? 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 Treba imat masku. Jel valja grist? Znači, šta? Aj broj malo, ajde. Šest. Šest. Sedam. Osam. Devet, jedan, dva. Nećeš. Ah, Hugo. Tebi. Šta ćeš unuti? Šta ćeš unuti? Čuješ ti? Šta ćeš unuti? Hugo. Šta se sakrivaš unuti? A gdje je Hugo? A? Vidim te. A vidim te. Je, tu je Hugo. Nema Uga. Ma šta nema Uga? Tu je Hugo. Vidim ja tebe. Ma gdje je Hugo?
Ma nije Hugo. A tu je moje pile. Tu je Hugo. A? Jel dobro? Dobre. Ajde. Aj pile moje. Ajde, reci Bog. Reci Bog, ajde. Gdje Hugo? Bravo. Moli, potan. Ajde, Bog, Hugo. Reci Bog.